Bujične vode usled duže kišnog vremenskog perioda napravile su probleme u pojedinim domaćinstvima u podjuhorskim selima Paraćinske opštine. Domaćinstvo Radojice Živkovića u Potočcu nalazi se u neposrednoj blizini seoskog potoka, odnosno kanala. Zašli smo svi skupa, docili smo pesak, vreće, spašavali smo što se moglo spasi. Da li vam je bilo poplavljeno dvorište? Pa dvorište, ušla je voda, ali najveći problem se imao što mi tu šakta i šakte voda ulazi u bunar. I tu sam morao šaktu da branim i posle svake male kiše ja moram da crpim tu vodu i šakte da mi ne bi ugrozila bunar. Farma živine Miroslava Stevanovića pretrpela je štetu usled naleta bujice. On nakon opštinske komisije za procenu štete očekuje i veterinarsku kako bi tačno bilo utvrđeno šta je i u kojoj meri izgubljeno što se tiče stočnog fonda i štete na objektima. Štete još uvijek procenjujemo, treba stigne komisija iz Paraćina, dolaze iz veterinarskog zavoda da vide kakve će procene da budu. Ne možemo sad objektivno odmah da kažemo koliko ima, ali bilo 8000 komada je bilo unutra. E sad, koliko smo spasili smo, koliko uspeli spasimo, ne znam, jer su ostali uginuli ispod slame dole i u ovom delu gde je voda ušla, tako da sve se desilo velikom brzinom, u roku od 10 minuta bujične vode su sišle. Probali smo cisternama da praznimo jamu gore gde se zbirala voda, nismo uspeli i onda smo evakuisali u drugu farmu, pa smo posle toga prebacili na sprat gore jer nije bilo mesta da ostanu ovde više, jer je voda došla velikom brzinom i napravila je čudo, uhvatila i koncentrat gore i motore i piliće. Sad, moja procena ne ide da je oko 2.500, možda i 3.000 pileta malih stradalo u toj poplavi. Sad opet da vidimo šta i kako je na kraju kad stignu nadležni organi da procene tačno koliko je tu naneta šteta i koliko ima posledica od svega toga. Da li se to i ranije dešavalo? Ne, ranije nije bilo su kiše, ali ovakav napad kiše nije bio, bar ovde na našim predelima, jer je sve bilo 10 minuta tako reći. Sad, šta se desilo gore u planini, odakle je voda sišla, verovatno velika količina padavina je pala na kratkom vremenskom roku i onda stvojili bujični tokovi, tako da nismo uspeli da spasimo da ne bi voda ušla u objekat. U Potočcu su vidljive posledice i tragovi bujičnih voda koje su protutnjale selo. Mnogi meštani preventivno su postavljali džakove sa peskom ispred svojih dvorišta, ali i dalje strahuju od novih obilnih padavina. Kanal za atmosferske vode je prohodan i deluje da ima dovoljnu propusnu moć za novu količinu vode, dok su kanali duž seoskih ulica danas u većem delu gotovo suvi.